Kakav uzbudljiv život može u nekoliko naših života da stane, napisao je gledalac posle prvog dela razgovora sa Časlavom Hadži Nikolićem. Ovaj neuropsihijatar, antropolog i avanturista živi u centru Beograda i misli da njegove komšije i ne znaju čime se bavi, ima suprugu i tri ćerke, a o tome kako su se i gde rađale, kaže. Jedna se radila u gradskoj bornici i radila se akupunkturom. Ja sam radio, ja sam moje ženi akupunkturu. Druga se rodila u Peru, a na ovu treću mu nismo ne obratili pažnju. Ona je nekako, to spontano je to izašlo. I ova Peruanka još nije otišla u Peru, jer kad god nešto smislimo, napravimo neku finansijsku konstrukciju, nešto se desi, ta konstrukcija se sruši, ali mislim da će kao tada otići tamo da vidi gde se rodila. Njima je porodio neki ginekolog koga su zvali Kućilo Loko, ludi nož. Kad sam čuo kako ga zovu, teo sam da je izvučem, ali više nije moglo da se izvuče. Ali mislim, bilo je sve okej. Okay. Aktivno je učestvovao sa suprugom u ritualima, sa šamanima, istražujući nove načine lečenja. Taj antropološki metod zove aktivna participacija. Onda je jasna koja je antropolog. Ona je u tim prvim seansama, ona je sedela sa strane, jer žene sede sa strane, a cela seansa se odvija u tambo. Tambo je jedna kao neka nastrešica. Ja sam joj govorio šta osjećam, šta vidim, kakav je doživljaj, a ona je to zapisivala. Istražujući plemena, susretao se i sa onim najudaljenijim. Ovako opisuje susret sa plemenom Masko Piro. Poznato je te grupe, ako hoće da naprave kontakt, onda prvo pošalju žene. I onda smo mi došli i videli smo te tri gole žene koje su nešto gestikulirali. Moglo da se procene da su to tri generacije. Da je to bila baka, majka i ćerka i unuk, odnosno unuk. I onda su nešto pokazivale, vukle nas u šumu, govorile, objašnjavale. Mi to nismo ništa razumeli, ali smo snimili to na njihov govor na traku. Mi smo onda tu traku puštali okolnim plemenima. I niko nije razumeo, ali je rekao, to je iz onog drugog plemena. A to drugo plemena kaže, to je iz ovog plemena. Znači da je bilo iz istog stabla. I mi smo im dali ime Masko Piro, pošto su tu bile Masko grupa i Piro grupa. I sada, pre nekih godina, slučajno sam ja okrenuo na internetu plemena koja su izolovana i postoji snimak da su viđeni pleme koje je Masko Piro. Ima snimak, njegu preko reke su ih snimili. Nisu još napravili kontakt sa njima. Meni se javio jedan od tih vodiča koje ja znam da rekao mi, slušaj, video sam jednog od njih, znači tu su negde, ako hoćeš dođi da pokušamo nešto da napravimo kontakt s njima. Međutim, to je teško izvesti i finansijski i pitanje je da li treba. U Institutu za kulturu Perua upisano je da je otkrio jedan grad iz perioda pre Inka. Mačeterosi su oni koji idu ispred vas i seku šumu. A troćerosi su oni koji prave put. I onda vi idete iza njih. Dva mlada Indijosa su udarili dva puta u lijanu. Čuo se da udaraju u kamen. I možete da pojmite našu sreću što smo to otkrili. I to je bio neki grad elipsastog oblika, nekih oko hiljadu metara dužine. Tu su bile neke zgradice, pretpostavljamo su stambene zgradice, bila su dve osmatrače kule, neki putići, uličice da kažemo, i bile su stepenice koje su se spuštale sa tog brda naniže, koje su u pravoj liniji, što možda upućuje na Inke, ali pre bi bilo su to pre inkaičke kulture pravili. Mi smo to sve lepo zapisali. Zid je bio, ono što mi mogli izmerimo, 3 metra, ali pošto u dubini dole je lišće, moguće da je veće, mi smo to snimili sve lepo. To smo dali Peruanskom zavodu za kulturu. Posle sam čuo da su oni napravili jedan heliodrom tu i da su nastavili istraživanja. O iskustvima koje je delio u svakodnevnom životu sa plemenima govori pričajući i o njihovom jelovniku.
ništa tu nije strašnije nego kod nas. Recimo, oni će da donesu jaja od kornjače, na primjer. Onda će vam donesti pečene skakavce koji su jako ukusni. Onda će vam doneti meso od belog kajmana. Šta su uopšte kajmani? Kajmani su ovi mali krokodili. Krokodila, on možda dostigne i velike, ali oni koji se love nisu veći od ovoga. Ovako, otprilike tako. Toliko sam ih ja vidio, mislim. I sad, vi idete na čamce. A njih vidite iz te traje piri, kao da vidite dva žara od cigarete. To si moči. Znači, ne smete veslima, nego ležite na palubi i rukama ovako, veslate rukama, da dođete iza njih. I kad dođete iza njih, onda stavite ruke ispred njihovih prednjih ekstremiteta, kako se kaže, nogu. I prebacite ga na leđe u čamac. I odmah ga ovaj dočeka veslom i on je amortizovan. Tako da, to ovako sa strane izgleda, lov na kajmane, nešto strane. Nije, mislim, svuda ljudi žive i što rade, to je ljudsko. Sve što je ljudsko nije ni sramno. Znači, i najbolje je ponašati se onako kako se ponašaju ti ljudi. Znači. Kada nije na najudaljenijim delovima sveta, Časov Hadži Nikolić dane provodi u rodnoj kući u Valjevu, ispod lipe, čiji miris mu nedostaje kad je tamo negde daleko. Hvala što ste nas primili u vašem domu u Valjevu. Valjda se tako kaže, a zadovoljstvo je na mojoj strani. Ja se nadam da ovo Jasna i Časov znači da će tu biti i Jasna i deca. I... Pa dolaze oni svakog vikenda ovde i Jasna je stalno tu. Mislim, ja sam se preselila iz Beograda, ja samo povremeno dolazim. A u ovom dvorištu sniman Šešir profesora Kosti Vujić? Jeste, sniman jedno ono drvo tamo. Aha, ajte. Ispred onog vajata. Dobro. Taj stari orah, star je, Bog te pita koliko, računamo nekih 150 godina. E, tu se snimao Šešir profesora Vujića. Ovde je napravljeno, sve ovo prebojeno, ovde je napravljena drugačija ograda i ovo je bila kafana. I ovaj drugi deo se tu snimao, tako da ovo je bila neka vrsta ulice. Ja nisam bio tu, to su mi pričali. Ovaj, tako da... Gde ste bili u tom vremenu, na kom kraju sveta? To sam bio u Nigeriji, sam bio tada. Jedna od destinacija. Jedna od destinacija. Ne baš najlepša, ali jedna od destinacija. Ovo je porodična kuća? Da, ovo je porodična kuća. Sve je to porodična kuća. Vidite, onaj donji deo, koji se naravno raspada, videli ste kad ste dolazili, jer je to ovaj konfiskovano za vreme rata. Mm-hmm. E, pošto to sve tako pripada sada državi, onda smo mi se povukli ove prostore, ali smo napravili jedan prostor u kome čovjek može da diše. Znači, mm-hmm. Jer ja u Beogradu s mog prozora stalno, ja vidim večito jednu gospođu koja pegla. I to je jedino što ja mogu da vidim. Znači, tako da, ovaj... taj pritisak u Beogradu koji je sve veći i veći, frku koju sa ovako s godinama sve teže podnosim. Ja to rešavam time što ili odem u Nigeriju, ili odem u Južnu Ameriku, ili dođem u Valjevo. Ali Valjevo mi je bliže nekako. A iz kog vremena je Vajat? Vajat je, ja mislim da on ima jedno 150 godina isto. Da. To bi već u Americi bilo zaštićeno kao... All timer, mislim. To je, nema to. Ali to je deo koji smo rezervili za sebe. Ovde je centralni deo, ovde kad dođu Tijana, Una i njihovo Samvila i njihovo društvo, onda tu ima neke galerije, onda se pokupi tu možda na 20 ljudi, a ovo je moja autonomija. U stvari, više od autonomije, manje od nezavisnosti. U ovakvom okruženju porodice, pa ovako ušuškano, pa ne znam, tri ćerke, pa društvo, pa se sve zna, bilo je verovatno lakše kad ste odlazili s porodicama, ali dešavalo se da budete i po više meseci sami, jer onda imate tu nostalgiju. Kako se definiše uopšte nostalgija? Kako to psihijatar preboli? Pa, znate šta, ja nisam imao neke velike nostalgije, ali nisam bio mnogo bez njih. Kada sam ostao duže, onda sam vodio i porodicu. A kada sam išao na kraće vreme, onda sam išao sam. Ali kada ste sami, onda ste okupirani problemi, okupirani ste egzistencijalni problemi, okupirali ste problem da preživite. Mm. I onda
ta nostalgija se javi samo u onim trenucima kada ste životno ugroženi, znate, kada onda mislite na porodicu, eto, gotovo je, mene više neće biti, šta će biti s njima. I to je prilično neprijatan doživljaj, znate, ali to je sve u sklopu posla. Vi ste me pitali, sećate se, psihijatar, antropolog, avanturist. Ja sam pokušao da vam objasnim da psihijatri i antropologija su grane koje se prepliću. I u psihijatriji imate jedan pravac koji je antropološki pravac i koji podrazumeva rad na terenu. I vi kad idete na teren, vi morate da prođete kroz neke situacije koje su rizične. Pomenuo sam da sam u nekom tamo gradiću koji se zove Colorado, da me taj neki kriminalac koji dolazi iz zatvora Loringaćevo poručio da ga ne čekam i da sam ja legao negde na trem jedne, kako kažemo, kafanice gde je bilo i piva i tih mladih indijanki koje su nudile razno razne usluge. Ja sam se sklonio jedan ćošak i onda su prvo se pojavili neki ljudi koji su gađali strelama pacove. Ali sam samo razmišljao kako da eliminišem sutrašnji susret. Znači. I onda su se pojavila ta tri indijanca sa kopljima, ti amaukas indijanci koje sam tražio i koma sam slao preko posrednika lekove i oni su me izvukli, oni su me stavili u čamac. Ništa ne govore. Došli su i rekli su, ajde sedi u čamac. Samo su mi pokazali čamac i odveli me među moći genge. To deluje avanturistički. Znači. Ali ja sam morao da prođem to da bi došao tamo gde ja želim da dođem. Da bih istraživao. Da sam ja išao tamo samo zbog toga da mi se podigne adrenalin, to bi bila avantura. Ili recimo, isto na putu za Sintuju sam svratio u jedno naselje ispirača zlata. I ljudi su me zaista lepo primili i bio sam kod njih 3 dana. Ali kad sam se vraćao, otac porodice, da je glavni čovjek u porodici, je dobio malariju. I on me je zamolio da ga ta 3 dana zameni. I ja sam onda ušao u vodu među one komarci od ozgo, pijavice od ozdo, i radio sam koliko sam mogao. I kad sam se vratio u Limu, sreo me neki Enver koji je poručio Jasni, jedan drug Enver koji je poručio Jasni, kaže, vidio sam Časlava Savija, izujeda, noge su mu otekle, ne liči ni na šta, došao je sad pravo iz džungle. I to liči na avanturu. I to možda i jeste avantura, ali ja nisam doživljavao tako, jer ja nije bilo drugog puta da ja dođem do misionarske stanice. Znači, to je neki uslov bez koga se ne može. Vi morate da prođete kroz takve stvari da biste obavili svoju misiju. Kao što onaj naučnik u laboratoriji rizikuje da bude zaražen virusima ili ne znam čime, istraživačkim materijalom, tako je u antropologiji kondiciju sine qua non to da se prođe kroz takve situacije. Svaka situacija je bila uzbudljiva. Ostali ste, da kažem, dužni priču o tome kako je krenula zapravo prva avantura i taj čuveni spaček i taj mogući put do Indije, jer to je zapravo ličilo na avanturu, a verovatno je kao potkojno istraživanje. Moram tu da priznam da je tu bilo mešavine. A, dobro, to su te godine. To su te godine, da bio sam mlad. Mene je interesovalo šta se zapravo dešava na tom. Hippie pokret je već počeo da zalazi, ali još je postojao. I želao sam da vidim šta tu izgleda, šta oni zapravo traže tamo u toj Indiji. A s druge strane, bio sam u nekoj frci psihološkoj, da kažemo, sve mi je bilo nešto puklo i ja sam rešio da idem u Indiju, tamo ću da rešim problem. Da se samo popravim. Svi smatruju da će u Indiji da reše problem. Ali nikom nisam govorio. A koliko ste imali godine tad? Pa tad je bilo nešto 20 i nešto. To znači već završili medicinu? Tad sam tek završio medicinu i već sam se bio opredelio za psihijatriju i to mi je bilo nekako neka vrsta izazova. Međutim, stvarno sam rešio da prvo odem tamo, da se sredim. Nikom nisam rekao i onda je došao jednog dana moj drug Srećko tu iz kraja, iz Rakinjić Jovana i kaže, da ideš? Ja kažem, idem u Indiju. On kaže, u Indiju? Šta ćeš u Indiji? Rekao Srećko, u Indiju. On kaže, pa dobro, znaš šta, ja znam da si ti ne razumeš mnogo u motore, ja bi ti bio od pomoći, jel mogu ja pođem na stolu? Kažem, može, Srećko, ajde idemo. Ali mi nismo bili uopšte pripremljeni. Ja sam pročito u ruskoj politici da svi ti karavani polaze iz
hotela Gilhane u Istanbulu. I onda smo mi otišli da tražimo hotel Gilhane. Ali, ja sam pripremio kao taj spaček, ali negde već kod Pirota je počelo nešto da lupa. I mi sad sratimo do prvog onoga majstora, izađe neka grdosija ovako čoveka. Šta je bilo? Kažemo, nešto lupa. Ajde, kreni, mi krenemo. Sad ću ja vratiti se on, onako veliki, sa još većom macolom nekom. Udari dole i kaže, ajde, idi, mi krenemo. I zaista, od tada do nazad nismo imali nikakvih problema. E, u hotel Gilhane vam je bila jedna rupa, u stvari. To je, zidovi su nekad bili beli, znate, ali to su neki otisci ruku, nogu, šta će noge tamo, pojma nemam. Vidimo, mi to košta $2 i rešili smo da u buduće ne spavamo u kolima, kako smo se dogovorili, spavamo u takvim hotelima. I onda smo otišli u jedan hotel, pitamo pošto je. Obićemo grad, vidimo gde se nešto ruši, hoće da padne, onda tu stanemo. I pitamo mi pošto je, kaže, ovde $1. Dobro, uđemo, prođemo kroz neka vrata i jedna livada na kojoj kreveti, poređen, napolju. Legnemo jako umorni, stuširamo se, ima neko crevo, stuširamo se, legnemo i zaspimo. Ujutru se probudimo, oko nas šišaju kola sa svih strana. Zapravo, to je bio blokiran put noću, onda oni tu poređaju kola. E, ujutru kad se probudimo, oni probude ostale, pošto su mi bili simpatični, oni su nas ostavili da spavamo i oko nas su šišala kola sa svih strana. Tako da smo se mi probudili, lepo uzeli svoje stvari i nastavili. A sledeće mesto je bilo opet tu u blizu, to je bilo u Iranu. To je bilo još jeftinije. I to je bilo sumnjivo, šta to može da bude. Dođemo mi, ne znam sam ja bio sam ili bio Srećko sa mnom, uglavnom to je jedna velika prostorija i tu su poređene stolice, a ispred je jedan konopac ovakav zateknut. I onda vi legnete i spavate ovako. Ujutru gazda odveže konopac, vi padnete, probudite se i terate dalje. I to sve s pačekom? Sve s pačekom. S pačeku se stvarno ništa nije desilo. Jedan put je nestao, ali su ga to preneli na rukama jer su tu prodavali ujutru gde smo se mi parkirali. I jedan put su isekli gore nešto na krovu. Mi nismo menjali ulje. Koju zemlju dođemo, to ulje sipamo. Tako da na tom putu zaista nismo imali nikakvih problema. I tad sam prvi put video tu decu koja putuju, da sam prvi put njih osetio zašto oni idu tamo, šta oni traže tamo, da ono što traže tamo neće dobiti, to je samo zabluda. Odgovore na pitanja koje su njih mučila, tamo se ne dobijaju. A što je najgore, Zapad kao Zapad je naravno shvatio da tu može da profitira i kako su oni krenuli da traže odgovore na svoja pitanja u tajnom učenju nekog gurua, oni su odmah napravili sijaset gurua, napravili su meditacije, instant meditacije od 3 dana. Znači, oni su našli potrošačko društvo od koga su pobegli, našli su tamo. I koliko ste se zadržali na tom putu? Na tom putu sam 15 dana, ali sam ja posle išao ponovo. Ja sam išao bezbroj puta u Indiju, a pravi odgovor sam dobio ne u Indiji, nego u Sri Lanki. Gde sam se sreo, ne znam da li ste vi čuli za njega, Čedomila Veljačića. Čedomila Veljačić je bio profesor istočne filozofije na sveučilištu u Zagrebu. I negde oko 50 i neke godine njemu se sve smuči i on napusti Zagreb i ode u Indiju. I tamo je predavao neko vreme, međutim je vidio da i tamo taj neki zapadni duh počinje da osvaja. Skine on zapadnu odeću, obučenu narandžastu odeću i ode na Ceylon. Zamonaši se i kao budistički monah pod imenom Bhikkhu Nanadjivaku ostane gore na Ceylonu. Ali dalje je pisao, najbolja literatura o budizmu na našem jeziku je napisao i on. I ja sam znao da je on tamo i bio sam sa Jasnom i onda smo rešili da dođemo da ga obiđemo. I sad razmišljamo kako sada prvi susret, da li da kažemo good evening, da li da kažemo dobro veče, da li da ga pozdravimo samo pozdravom. Međutim, on je izašao i mi smo rekli dobro veče i on je odmah nam je rekao, ajte, izvolite, uđite unutra. Tako da smo mi prva tri dana, posle smo opet otišli kod njega, ja sam bio dugo u kontaktu sa njim, onda sam saznao da se on dopisuje sa Jerotićem, sa Vladetom Jerotićem, sa Duškom Pajinom. Duško Pajin je indolog, profesor kod nas indologije na fakultetu.
Onda sam od njega saznalo da ti momci zapravo neće moći da iznesu tu celu priču na, na leđima. Budizam je, kako on kaže, religija za odrasle. Zašto, pitam ja? Pa hrišćanstvo je, kaže, religija za decu, jer ako ispuniš sve što treba, dobiješ bombonu, a ovde ideš na jedno, drugo mesto. Ali s njim je moglo lako da se uspostavi kontakt i lako da se govori o bilo kojim temama. On je imao tada, ne znam, bio u godinama, ali je bio kao koza. On nas je vodao svuda po tim okolnim planinama na Sri Lanki i od njega sam zaista dobio neke informacije i neka upustva o životu od kojih sam neka mogao da ispunim, neka nisam. Znate. Jer, on me pitao da ostanem tamo da radim. Naravno, ja sam tada imao i do druge ideje, možda sam pogrešio. Ja mi je dao knjigu koja štampa na neko nešto kao pak papir, znate, koja zove se Nosorog. Znate. I koja ima refren, kreći se sam kao Nosorog. Jer sve s čime se vežeš u ovom svetu te onemogućava da napreduješ. Onemogućavate da se uzdižeš, znate, ka krajnjem cilju. Kažete, ponudio vam je da ostanete. Ste ikada poželjeli da ostanete na bilo kojoj od tih tačaka širom sveta gde ste duže boravili? Jesam. Jesam, dva mesta. Ali na oba mesta je ta želja da ostanem bila nekako uslovljena tadašnjim emocionalnim stanjem, znate. Recimo, ostao bi sigurno u Južnoj Americi. Čak sam tada i dobio neki ponud, doduše ne u Južnoj Americi, nego na Karibima. Ali kad sam vidio da je ponuda na jednom ostrovu koji se zove Dominika, koji ima 32 km, sam odustao. Znači, mislim, što da radim ceo život. E, u Južnoj Americi bih ostao, jer su Južnoamerikanci nekako vrlo slični nama. Ali to kratko trajalo je, ta moja želja da ostane trajala je godinu dana, sve do ovog momenta kada je došao maj i kad sam ja rešio da se vratim u Beograd da mirišem lipe. I ta moja želja je nestala. A druga želja je bila, ali mišljenje je bilo kad sam bio na nekim ostrovima San Blas pored Paname, da kad uđete na ta ostrova, to je kao da ste ušli u razglednicu. Imate samo beli pesak, imate palme, i par indijanskih kuća i ništa više. A to sam bio onako baš napet i činilo mi se, e, ovde ću, u ovom miru ću ja da ostanem. Međutim, naravno, ostanete neko vreme i onda više ne možete i onda se vratite. U stvari... A što ne možete? Pa ne možete, ja tačno ne mogu da vam objasnim zašto. Znate. Nekada zbog mirisa lipe, znate. Nekada zbog nekoga koga ste ostavili ovde, nekada zbog prijatelja. Znate. Uvijek postoji nešto što vas vuče nazad. Znate. I onda kad dođete u Srbiju, neka vas vuče samo Srbija. Znate. I dođete u Srbiju i vidite da to nije ono što ste hteli. Onda se vraćate tamo. I postoji to u psihijatriji, to se zove sindrom aviona. Znate. Znači, dođete ovde, vidite kako je ovde odvratno, idete u Švajcarsku, vidite da je tamo užasno, onda se vratite ovde, samo ste sretni u avionu, kad idete tamo, tamo i ovamo. I ako pitate mnoge naše ljude koji su otišli u inostranstvo, reći će vam da je to tačno. Sad sednemo pa da nastavimo onaj deo priče koji će zanimati sigurno gledalce posebno, a to je kad ćemo živjeti ko sav normalan svet, zašto ima toliko depresivnih i kako izgleda to kad čovek koji se bavi cross-kulturalnom psihijatrijom proba da pomiri različite stavove, a u stvari vidite da svi imaju problema, samo ih rešavaju, ne znam, na različite načine. Da, dobro, aj sednemo. Eto, to je. U stanu u Beogradu bile su samo dve ćerke, ovde smo okruženi celom vašom brojnom porodicom. Da. Mislim da je porodica, ono što je rekao Fukuyama, srce civilizacije. Kada smo razgovarali o tome šta treba, šta može da se uradi sada u ovoj situaciji u kojoj živimo, mislim da je možda porodica jedina varijanta, jedina solucija koja može nešto da uradi. Međutim, bojim se da se i porodica raspada i da to nije slučajno i da nam ne ostaje mnogo. Ali porodica je važna svuda, nije ona važna samo kod nas, ona je naravno važna i u drugim kulturama, pogotovo u tim egzotičnim kulturama. I u tim egzotičnim kulturama vidjeti neke stvari
koje vas iznenade. Recimo, u psihijatriji ste učili jednu stvar, a tamo vidite da ta stvar ne funkcioniše. Dakle, gde god da odete, vi odjedno shvatite da ovo što su vam govorili ovde nije baš tako. Da postoje, i drugi načini razmišljanja. I to vas u početku uplaši, a posle počinjete, dobijate jedan sistem razmišljanja koji je oprezan, koji je sumnjičav, znate, i koji upoređuje načine razmišljanja kulture i jedne i druge kulture. Ali kada se govori o tim terapijskim seansama i kada govorimo o tim nekim, recimo, meditacijama, jogi i tako dalje, tim nekim uzdizanjem, duhovnim uzdizanjem čoveka, onda mi se čini da postoji jedan vrh kome svi teže, a da postoje različiti putevi. Jedan je put koji se provodi u magijskom nekom okviru u Amazoni, drugi put je u meditativnim tehnikama u Indiji, ali ono što sam najzad shvatio, to je da morate da zakucate na najudaljenije vrata da bi došli kući. To što tamo imate, imate i kod nas. Imate u Srbiji, prilagođeno našem podivu. U pravoslavlju imate jedan sistem koji bi vrlo bio sličak meditativnim tehnikama, a koji se zove isihije, isihazam. Znate. I tehnika koja se tu provodi je umno tihovanje. Znači, okretanje svesti unutra. Mnoge stvari koje primenjuju isihasti u tim tehnikama, vrlo slične onima koje primenjuju jogi. Recimo, da 108 puta ponovite mantru. Ne ponovite mantru, nego ponovite kod isihije srdačnu molitvu. Isuse Hriste, Sine Boži, smiruj se meni grešnome. Ali isto 108 puta. Položaj je isti. Pogled isto u srce. Znate. Tako da, jako smo različiti, razbacani po celom svetu. Neka iskustva su slična. Znate. I vi ih srećete, negde su prerušene, pa ih ne prepoznajete. Znate. Ali svi na ovoj planeti kreću se ka tom vrhu. Znate. Samo su tu imaju različite pute. Prošli ste mnoge kulture, imali priliku da uporedite, ukrstite, uzmete iz svega najbolje. Kažu da ste čak prisustvovali nekim magijskim ritualima. Da. Zapravo, to je, opet je to vezano za Ande. Znate. To je opet neka priča u koju možemo da verujemo, ali ne moramo da verujemo. Znači, svaki ti od tih, u Andima, tih celitelji se zovu kuranderosi. Znači, kurandero je onaj koji leči. Ali postoji i oni koji su malerosi, koji nanose zlo. Ali vi nigde nećete da nađete nekoga ko će vam reći ja sam malero. Svako će kaže ja sam kurandero. I da prisustvujete toj magiji je jako teško. Međutim, ja sam prisustvovao posledicama. Zapravo, neka, malo ima tih malera koji su žene, odnosno kuranderosa koji su žene. I jasno, pošto me Jasna pratila tamo gore u Andima, mislimo na tu neku Martu koja se bavila tim što se zove crna magija. Sastojala se u tome, cela ta priča se sastojala u tome, kažem, ja nisam video, ali video sam posljedice. Sastojala se u tome što je ona u toj svojoj kući gde je radila, ona je upalila neka svetla i naravno tu su bili te inkantacije, pozivanja duhova i tako dalje. Onda su počeli se pojavljuju neka bića koja su slična iguanama. I ona je rekla, gledala, ovaj nije. I ona je bacila na jednog nož koji se zabio i ta životinja je uginula. Ona je rekla, koga je predstavljala, čiji je duh bila ta životinja i taj čovjek je posle 15 dana umro. Mi smo bili prisutni kada je došla policija koja je istraživala to ubistvo kao da je realno ubistvo. Znači. To su ti oblici vudu smrti. Znači. Ako čovjek veruje u tu magiju, znači, i bude sad shvati da je osuđen i da mu je smrt neminovna, on zaista i umire. Znači.
Ima jedna priča o vudu smrti koju je opisao Kijev, Ari Kijev, jedan transkulturalni psihijatar, da je mladić ušao u Kaliforniji u voz koji je, kada je ušao, da se švercuje. I kada je ušao u voz, vidio je da je to hladnjača. Voz je, hladnjača je zatvorena. Kada je došao do Njujorka, on je bio mrtav. On se smrzao, a hladnjača nije radila. Znači, ta neka vrsta autosugestije može da bude tako moćna da zaista dovede do smrti. I tu je taj magijski kontekst efikasan. Magija je uvek okvir svih tih stvari. Recimo, u ovom terapijskom tretmanu vi imate samo, vidite, magijski okvir. Ali tek kad uđete dublje unutra, tek onda vidite da je ta magija samo okvir, da se unutra radi ozbiljna psihoterapija. Da oni, recimo, Fromm je pisao da egzotična plemena, jedna upotrebljena reč primitivna, ne volim reč primitivna, nisu agresivni, kod njih nema agresije. Pričemu, je on bio kabinetski profesor, većina njih su kabinetski profesori. Ali kada odete tamo, vi vidite da se u toj halucinogenoj sferi dešavaju dramatične stvari. Neprijateljski duhovi napadaju ove prijateljski, tu se odvija rat. E, tad polazi, onda dolazi ona interpretacija kada se slike tumače i te slike su ili slike iz biološke prošlosti, znači problemi unutar porodice koje mu šaman tumači na način da on promeni svoj stav prema porodici, prema sebi, prema prirodi. Ili su, kao što sam vam pričao, slike koje verovatno su arhetipskog tipa, ali opet je to tumačenje naše. Da. Možda je to nešto drugo, možda je to nešto što mi ne znamo i što ćemo tek otkriti. Ali ako možemo da se smrznemo, da učinimo sebi da se smrznemo u hladnjače koja ne radi, znači ako možemo sami sebe da pokvarimo, da li znači da možemo i sami sebe da popravimo? Naravno, to je apsolutno tako. Ali često ne možemo da uradimo sami. Nekada nam je potrebna pomoć. Pomoć učitelja, pomoć naših manastira se zove starca, pomoć terapeuta. Niste se zadržavali samo na ljudskom rodu. Kažu da ste u Zološkom vrtu u jednom trenutku pokušali da pomognete jednoj majmunici koja je postala majka, odbijala je bebu. Tako je. Da, to je jedan jako prijatan i lep doživlje i težak doživlje. Jer Vuk Bojović se iz nekog njemu znanog razloga oslanjao uglavnom na humane lekare, a ne na veterinare. I veterinari su mu to jako prebacivali. I glavni njegov hirurg je bio Dule Stanojević, koji je isto, znate ga, jedan poseban lik. I kada se Lijana porađala, morao da se radi carski rez. I onda su zvali Duleta da uradi carski rez, a meni je Vuk namenio da ovu majmunicu, pošto ona nije svesna da rađen je carski rez, ona nije svesna da je rodila dete, da je nekako ubedim da prihvate to mladunče. I sad, sama ta intervencija je bila interesantna za medije. Tu su bile kamere, fotografi su snimali operaciju. A ova nesrećnica Lijana je bila u jednom kavezu sama, potpuno izolovana, tužna. Ja sednem pored nje, ja mi se sada radim i polako joj pružim ruku i ona mene uhvati za prst. Ali uhvati s takvom nežnošću, da je to neopisivo. Njen pogled je bio takav pogled neke vrste tuge i nežnosti da ja sad ne mogu da vam opišem. Tako je počela naša romansa. Je lakše bilo s njom ili sa depresivnim nosorogom? Pa, lakše je bilo sa njom. Nosorog često u zatočeništvu pokazuje znake depresije i autodestrukcije. Ovaj se ubio. Mi smo pokušali nešto sa antidepresivima, ali nije uspelo. Životinje imaju isto neke svoje varijacije u ponašanju. To je ta zoopsihologija ili zoopsihijatrija. Sad vi ne možete da identifikujete njima kao sa drugim kulturama, ali poslije izvesnog vremena možete da naučite mnoge stvari. A kako je s depresivnim ljudima? Čujem da imate jedan kafić u kome mogu da vam se obrate svi oni koji imaju problem. Da. To nije baš profesionalno, ali... A to je vaš mali otklon od toga da ne ulazite u tu biznis priču, jel? Da, ne, da.
Međutim, ja moram da kažem, u psihoterapiji postoje tone knjiga koje objašnjavaju zašto mora da se plaća psihoterapija. Čovjek mora da uloži nešto u sve to. I, u popravljanje. U popravljanje, naravno. Međutim, ja, kada mi prijatelji pošalju nekog svog prijatelja, onda porazgovaram sa njim na nekom mestu gde se on osjeća dobro. Kažem, nije profesionalno, ali on dok popije piće, onda se već opusti i imamo jedno mesto gde možemo da porazgovaramo. Pošto ja naravno nisam zrela ličnost, jer po Allportu nekom, ako ispunjavate sve kriterijume zrela ličnosti, morate biti jako dosadni. Dakle, moja ideja bila da moj omiljeni film je Casablanca. I u Rikovom baru, on ima dole bar, ima gore svoj ofis. Tako da je moj životni san da imam ordinaciju gore, a da dole bude neki kafe. Naravno, ne može to da se reši. Ali što se tiče situacije u našem društvu, ali ne mislim na samo u našem društvu, mislim na planetarnu situaciju, ja mislim da se tu nalazimo u prilično lošoj situaciji. Zašto? Zato što, kao što znate, jedan sistem vrednosti je srušen. Ne mislim, kod nas uopšte je srušen. Mi znamo da postoji dobro i zlo. Ali zbog te nesigurnosti nismo sigurni da je dobro, dobro, da je zlo, zlo. Mi znamo da postoji neka istina i neka neistina. Ali nismo sigurni da zbog nedostatka sigurnosti da li je istina, istina, da li je neistina, neistina. Mi znamo da postoji nešto lepo i nešto ružno, ali zbog nedostatka sigurnosti ružno pretvaramo lepo, lepo, ružno. Razlika između prava i pravde i nepravde, bespravlja i pravde. Sve je to nesigurno. Ljudi su, ne znaju zašto da se uhvate. Nema oslonca, nema putokaza. Tako da su ljudi našli u jednom, ono što je Frankl govorio, egzistencijalnom vakumu, u jednoj praznini. I vi znači u ordinacijama često, naročito kod mladih, kad malo razotkrijete one simptome koji šljašte, vi nalazite zapravo to doživljaj beznađa, praznine. I to je nešto što se jako teško rešava. A u taj prostor s jedne strane ulaze mediji koji zapravo kreiraju vašu svest. Mediji su ti koji kreiraju. Oni, mediji sami po sebi, nego oni koji drže medije. Da. Oni vam kreiraju svest. I ostavljaju vam iluziju da vi kreirate. Oni su dizajneri svega oko vas. S tim što vi mislite da ste vi dizajneri. Jer manipulacija je bolja ako postoji kolaboracija. I znamo šta je to što mediji uvode. Rekao sam da porodica koja bi trebala da bude nosioci ti nekih tradicionalnih ideja se raspada. Tako da, ja vidim da mi bivamo prepušteni sami sebi. Mi bivamo prepušteni sami sebi u tom smislu što u svakome od nas, kod mene, kod vas, postoje neki skriveni potencijali, neke skrivene mogućnosti, znate, koje mi ne prepoznajemo. I cela stvar je u tome da se one prepoznaju, da se ti potencijali realizuju. I da se nam omoguće sagledavanje smisla. Jer ako nešto postoji, postoji smisao. Samo ga treba pronaći. Znači. Smisao postoji u svakom trenutku, u svakom danu. Do poslednjeg časa postoji smisao. Samo ga treba, to nije lako, naravno. I zato ljudi često rade ono što drugi ljudi rade, što je konformizam, ili rade što im drugi ljudi kažu, što je totalitarizam, umjesto da traže neki smisao u sebi, a ja mislim da će ga naći. Da vas ne daj mnogo, jedan francuski filozof, Michel Serre, je sada, nedavno je napisao neki tekst u kome novu generaciju koja dolazi, koja će tek doći, naziva malim palčićima. Zbog toga što palcima komuniciraju sa ovim mobilnim telefonima. Dakle, to je potpuno nova generacija. Generacija koja
drugačije opaža svet, drugačije opaža život, drugačije komunicira. Ove kognitivne nauke su dokazale da korišćenje interneta, palčeva za komunikaciju, Facebooka, tih društvenih mreža, pobuđuje one neurone koje nisu pobuđeni kod nas. Znači, oni imaju potpuno druge pobuđene neurone. Ako hoćete da pojednostavimo, imaju drugu glavu nego što je naša glava. Cvete novo cveće u njihovim mozgovima. Potpuno, gotovo je. Znači. E sad ne znamo kako će se oni ponašati, kako će se ta generacija palčića ponašati, ali bez obzira kako se oni budu ponašali, bez obzira na okruženje, bez obzira na njihovu hladnoću i distanciranost, znači, uvek će biti potreba za smislom. Ako tog smisla nema, onda ga živite polovično. Vi vidite, pored nas ima malo ljudi koji tako žive. Vi imate ljude koji se kreću, razgovaraju i tako dalje, u stvari su mrtvi ljudi. Znate, ako vas se kreću... zombi. Zombi, znate. Treba im neki stimulans koji će ih podići. Neki će ostati tako, veličina će ostati tako. Jer ceo program, planetarni program ide u tom pravcu izjednačavanja svih ljudi koji će biti isti i na isti način misliti, isto razmišljati, donositi iste zaključke, isto komunicirati, a to bi bilo onda katastrofalno jer ovaj svet postoji, zasniva se na razlikama među ljudima. Ali kad poredite sreću, su svi srećni zapravo na isti način, nesrećni na isti način, pa vi znate, kroz razne kulture? Onu priču koja da su sve porodice srećne na isti način, a svaka je nesrećna na svoj način. Tolstoj, jel? Tolstoj, da. A za sreću potrebno malo, recimo, miris lipa ovde u Valjevu. To je ono što potrebno vam je malo, nedostalo. Da, da. Sećate se da je Marquez lepo to napisao. Ja sad ne mogu da vam citiram. Dobre. Ali on pisao da li je to bio Marquez ili je to bio Borges, ili to nije bio niko od njih, ali to je prošlo kroz celu planetu. Da, kada bi živeo ponovo, ne bi želeo ništa mnogo, nego da liže sladoled, da se druži sa mladim ljudima, da peva. To su male stvari koje čine čoveka srećnim. A šta je sreće, ja to ne znam da vam kažem. Hvala vam. Meni je stvarno bila čast što ste pristali da razgovaramo i razumem kad vas tamo negde u dalekim svetovima ponese miris lipe koje nedostaje, to je ovaj ovdašnji izvaljiva. To je miris lipe, da. Hvala vam na razgovoru. Hvala vama, naravno.